A nije Boško takav. A Joki nije. Vidiš, on operiše u Beovozu pravcima prema Novom Sadu i Pančevu. Daj nađi to gološa i smesti ga iza brave. Napada, zavodi i u srce ranjava tetke iz voza za pare, pa ne mogu da verujem. Zove se Boško Pavlović. Hapšen je osuđivan zbog prevare. Alo, zdravo druže. Da, znam ko je on. Moj čovjek će ga uhapsiti bez brige bude. Gde ti je drugar Bole Kalifornije? Ne znam, nisam ga baš dugo vidio. Ajde, nemoj da lažeš, znaš. Ili ga poznate? Ne. Ko ste vi? Inspektor Gavrić. Nemoj da me biješ, molim te. Boško, ja znam sve Gavrine prijatelje. Kako to da ne znam tebe? Nisam ja Gavrin prijatelj. Ja sam prevarant. Želim da bude živ i želim da bude bez jaja. Ma nije on takav. Od 17. marta u bioskopima.